Dobar dan, pratite Popodne sa Tanjom. Moje ime Tatjana Grubač i bit ću sa vama do 18 sati. Danas razgovaramo o partnerskim odnosima. Koje su to nepomirljive, suštinske razlike između dva pola? Zašto imamo sve veći porast razvoda brakova, sve više samaca? Danas razgovaram sa doktorom Dušanom Vukovićem, kliničkim psihologom. Dobar dan i dobrodošli u Popodne sa Tanjom. Dobar dan, bolje vas našao. Evo, ovo je tema koju ja često obrađujem, ali prvi put sa muškarcem. Sagovornici su uvek psiholozi ili nekako stalno mi žene to nešto među sobom pričamo, u čemu greše žene, u čemu greše muškarci, šta je problem, zašto nema zdravih partnerskih odnosa, a nikada nekog muškarca nismo pitali ništa i nismo sagledali taj problem iz muškog ugla. Pa ja mislim u mojoj profesiji da sam ja u manjini, odnosno da su muškarci polno gledano, mislim da je možda 10-15% psihologa moje generacije, možda i manje muškoga, ovo je kako se zove ženskog pola, su psihološkinje ili kako ih sad zovu. A šta to znači? Jel žene imaju više sklonosti ka toj analizi ili prosto se muškarci ne opredeljuju za tu profesiju? Pa mislim, to je negde moj dojam je da, kako bih rekao, to negde većinom se doživljava kao ženska profesija, mada gledano sad i kroz istoriju psihologije, uglavnom, sad ne želim da žena zvuči kao neki šovinista, ali najveća otkrića su postulirali manje više muškarci. E sad, naravno, to se tiče i raspodele, polne raspodele profesionalnih uloga, gde smo mi svesni da u poslednjih 100 godina isključivo u svakoj profesiji dominiraju muškarci i da su žene gotovo... Pa i tek pre 100 godina, tek u prethodnih 1000 godina. A tek onda nije ni bilo ženskih profesija. Tako da, da je možda negde, eto, kako se zove, i to jedan od razloga. E, možda sad da krenemo onda odatle od te emancipacije žena. Koliko je to promenilo odnose između muškaraca i žena? Koliko je to, recimo, podiglo neke standarde kod žena, neka htenja, da one nešto više žele? Pa, znate kako, ovde sad ajde više ću iznositi moje lične stavove, znači što ne znači naravno da sam u pravu, ali negde moj taj unutrašnji dojam je da prvo ajde tom od 8. martovske, jel da kažemo, revolucije gde su se žene izborile, jel, za veća prava i za učešće u različitim drugim zanimanjima, mi imamo jedan konstantan porast uopšte prisutnosti žena kako u ovoj profesiji, tako i uopšte u različitim životnim ulogama, gde normalno reperkusije su se desile i na muško-ženske odnose. Znate, ako je žena emancipovanija, a pretpostavljam ćemo se kasnije malo dotaći te teme ekonomske zavisnosti žena, ako je žena emancipovanija, ona je jednostavno u većoj poziciji izbora. Razumete, ne mora da ulazi u nekakve zavisničke odnose i tako dalje. E sada, pored te finansijske nezavisnosti, šta je još bitno da bi žena, recimo, imala izbora? Mi sada imamo seriju i dosta tih žena koje dobro zarađuju, imaju dobru karijeru, imaju obrazovanje na visokom nivou, a i dalje im nešto fali. Pa, to se sad pitanje tiče i negde ženskih i muških karijera, žene karijere kao jedne kontinuiranog fenomena, gde žene često usled trudnoća i porodiljskog odsustva uopšte kasnije počinju da startuju intenzivnije u toj nekoj sopstvenoj karijeri ili odlažu uopšte materinstvo za negde posle 34. 5. godine, jer do tada, kako se zove, do tada se, kako se zove, bave da li decom ili profesijom u slučaju da do 30. neke godine se slučaju bave karijerom. Malo pre sam zaboravio da istakne, da negde kažemo u genezi uopšte tih međupartnerskih i odnosa između muškaraca i žena, ne smemo da zaboravimo ni seksualnu revoluciju koja se dešavala kroz 70. kroz 80. pa konačno uopšte promene u doživljaju, ne znam, da istopolnih brakova i tako dalje. Znači, mi smo u jednoj od etapa, da kažemo, te muško-ženske revolucije, evolucije, u stvari, negde bih pomogao. A koliko je se to dotaklo nas ovde u Srbiji generalno, a koliko još uvek mi živimo u patrijarhalnom društvu? Generalno mi živimo u patrijarhalnom društvu i tu pogotovo ljudi koji žive u manjim mestima i manjim gradovima. Konkretno često ostaju u brakovima, lošim brakovima, kako muškarci, tako i žene, ali u manjim mestima, selima, upravo iz toga je čućete neko, vidjet ćete neko, nemoj, molim te, šta će selo reći, šta će drugi reći. Ali ne samo to, koliko je, recimo, društveno prihvatljivo da žena, recimo, odabere svog partnera za seks?
i da to bude nešto što je prihvatljivo. Koliko se to još uvek osuđuje? Pa, znate kako negde praksa pokazuje da se i dalje to mnogo više osuđuje, ukoliko to žena odluči da uradi. Koliko su muškarci zapanjeni ako im se tako nešto desi i dalje? Pa i dalje jesu, ali ja podržavam takve obrasce ponašanja, zato što jednostavno, ako ćemo da govorimo, ja jesam generalno pristalica, ja lično ga zovem kao neofeminizam, znači feminizam negde u 21. veku, sam pristalica da su potpuno muškarci i žene izjednačeni. U svakom smislu. Ali to je prilično open-minded, to nije nešto što je većinski. Daleko od toga, i znate kako i sam izbor nekog životnog partnera govori o tome ko kakav stav ima uopšte o ovoj temi o kojoj govorim, bar konkretno u ovom odnosu, ako kažemo koje su snage jednog partnera, muškog ili ženskog pola, u tom njihovom međusobnom odnosu, kroz nečiji postojeći izbor, mi možemo da zaključujemo i o njegovim stavovima. I sad često se govori o tome da žene u stvari preslikavaju na partnerski odnos ono što su imale u detinjstvu i dobile od figure svog oca. Koliko je to nešto što može da se prevaziđe, jer mi onda imamo žene koje su imale vrlo nesrećno detinjstvo sa očevima koji su bili alkoholičari i nasilnici i da oni traže takve partnere. Pa, istraživanja su vrlo jasno potvrdila ovu hipotezu i naravno kroz različite videove psihoterapijskog rada, ne samo psihoterapijskog, nego i životnim izborima i ličnim životnim borbama koje svako od nas na svakodnevnom nivou nosi sa sobom, kroz te same borbe žena može da prevaziđe. Činjenica je da, znate kako, mi svi biramo partnere po nekom postojećem modelu ili odbijamo taj model. Razumete, ako vam se ne dopada, ne znam, ako recimo, ne znam, neko ima, uglavnom je dominirao model, bar kada sam, eto, moje generacije u pitanju, gde onako je taj jedan patrijarhat bio u svom punom zanosu, gde su žene, ono su se isključivo bavile decom, održanjem kuće i tim nekim domaćica poslovima, gde je muškarac, ne znam, dočekivan ovako ili onako, ja lično mislim da takvi su partnerski odnosi bili preko 80% slučajeva. Danas to nemamo za primjer. Barem kada govorimo o gradovima kao što su Beograd, Novi Sad ili Niš. I sad, da li je to dobro ili je loše? U tom slučaju smo imali manje razvoda, značajno manje razvoda, a sada imamo ekspanziju. Recimo, govori se da je svaki treći, maltene i drugi brak se razvodi. Pa negde, ja imam tu informaciju da je otprilike negde preko, govorimo o poslednjih 10 godina, da je 30% brakova se razvede posle 5 godina braka. To su neke statistike koje su meni lično poznate. Amerika tu prednjači, gde Amerika govori, oni su preko 40%, ali kod njih najčešće razvodi nastaje upravo iz emancipacije žene. Znači, tamo generalno žena ima prvo uopšte obezbeđene kada ulazi u proceduru razvoda, što materijalno. Sad konkretno vi da dokažete, ne znam, da govorimo o brzini naših sudova, jer su oni brzi, ali uopšte same procedure birokratske su potpuno drugačije nego u Americi, gde žena odmah otprilike ostaje u zajedničkom domu sa decom i tako dalje i tako dalje. A žena u Srbiji nema praktično nikakva prava? Pa u principu su manje zaštićene, pre bi upotrebio taj izraz generalno i uopšte u Evropi. I bitna je stvar na koji način društvo posmatra ženu koja je sama. I da li još uvek postoji taj pojam raspuštenice, recimo? Na koji način društvo doživljava takvu ženu? Pa evo, sama reč kod nas, i verovatno u vašem žargonu i u mom, konotira neku negativnu vrednost raspuštenice, neko raspušten, što znači neko suprotno od uredan, ili ako ćemo, i zaista negde se na taj način gleda, kako se zove, na žene. Govorim opet o većini i o mom ličnom dojmu, ja i zato iz stručne prakse, jer obzirom da se bavim dečijom, adolescentom, psihologom, i roditeljstvom u radu sa decom i adolescentima, smatram da to takozvano single parenting, odnosno samohrano roditeljstvo, izrazito teška stvar, gde se žene de facto kompenzuju sa ulogom, jedinom ulogom majke i da potpuno simbiotski ostvaruju odnose, što ne znači da su ta deca loša, ali svu odgovornost najčešće u tom samohranom roditeljstvu povlače sa sobom. I to izrazito troši te žene i ja im se manje više divim.
Nešto kasnije ćemo pričati o tome i kako odrastaju deca iz razvedenih brakova, a kako ona koja odgajaju samohrani roditelji. Ali pomenuli ste da ta veća stopa razvoda, odnosno više stopa razvoda, proizilazi iz emancipacije žena. Da li su muškarci nekada ti koji požele da napuste taj bračni odnos zato što su nečim nezadovoljni? Znate kako, ovde sad već ne možemo da se ne dotaknemo seksualnog impulsa, znači prema tim poslednjim istraživanjima, koja već nisu toliko ni sveža, već neki duži vremenski period, opstojavaju, različiti je mehanizam nagona kod žene i kod muškaraca. I upravo iz tog razloga muškarci, ajde što se kaže, imaju nekih 10 puta jače libido od žena, ali tako? Pa, i kroz vreme se i on drugačije ponaša, generalno ženama libido pada posle porođaja i tako dalje. Muškarcima ostaje u nekom tom nivou kakav je bio i pre porođaja, jer, Bože moj, nisu... Nisu se oni porodili, da. I nije bilo hormonskih promjena kod njih. Ali uopšte sami okidači seksualnosti kod muškaraca i žene su drugačiji. Kod muškaraca je vizuelni ovaj stimulans je dovoljno da okine, tako reći, negde libidoznu energiju. Međutim, kod žena on najčešće, kod većine žena, podrazume uopšte jedan romantičan aspekt budućeg odnosa. To se odražava u partnerskim odnosima kad već dolazi do prevara, na taj način što muškarci najčešće srljaju u određene avanture, gde se drugi... Iz čisto seksualnog nagona. Tako reći, iz čisto, da kažemo, seksualne potrebe i nekog s druge strane uzbuđenja, u smislu adrenalinskog uzbuđenja, gde žene opet romansiraju. Tako da, najčešće kad se brakovi prekidaju od strane muškaraca, to budu nekakve beznačajne afere, govorim za većinu slučajeva, gde ih ponese i ne znam sad da li ih žene uhvate, da li ih ne uhvate u ovoj prevari i onda tako dolazi do prekida braka. Međutim, kod žena je interesantno drugačije. Žena napušta bračnu zajednicu kada odlazi u sledeću vezu u kojoj misli da će biti bolje. Znači, nije samo seksualna privlačnost tog nekog XY muškarca, nego ukupan životni kontekst koji privlači tu ženu na taj način. Da li neki malo bolji status što nosi sa sobom. Možda sigurnost na kraju krajeva. Komunikacija, pa generalno sve žene traže sigurnost. To je prvi kriterij. Ali nekada se muškarci žale na nedostatak pažnje, da ih je supruga zanemarila u svakom smislu i da im ne fali samo te seksualnosti. Pa znate kako, prvo, generalno žene su po defaultu i po prirodnoj nekoj, da kažem, organizaciji, mnogo više usmerene na decu na tim inicijalnim uzrastima, znači od samih ponašanja usmerenih na brigu, negu, pa počeš na kraju krajeva i od dojenja i tako dalje, gde rođenje deteta predstavlja najveći stres za određenu partnersku zajednicu i zahteva najveću promenu to dvoje partnera koji su do tada bili jednostavno partneri. Sama adaptacija kod partnera ide različitim tokovima i tempom, znači razlike su intenzitetu i opšte počeće od seksualnosti, pažnje i tako dalje. I onda mi ulazimo, odnosno ti ljudi ulaze u određene konflikte upravo vezane za te stvari koje se tiču svakodnevnog nivoa i samo njihovo pređašnje rešavanje konflikta. Znate, ukoliko neki par konflikte rešavao pre ulaska u bračnu zajednicu razgovorom, ili na određeni način, brzo ili sporo, taj, kako se zove, bračni, taj partnerski par, taj par, kad postane bračni par, će kroz život, kako se zove, mnogo lakše rešavati probleme. Mislim, generalno, postoje čak i neka tri kriterijuma koje ja i mojim pacijentima savjetujem prilikom izbora partnera. Sva tri su podjednako važna i prvi je da ste ponosni na partnera. Drugi je da imate utisak da će vas seksualno privlačiti narednih 10 godina. I treći je da možete da iskomunicirate svaki problem. Znate, mi ovde kod nas, mi smo bar u tom podneblju, a i generalno svet funkcioniše po principu ko se duže ljuti, taj je u pravu. Što opet ne znači, znate. A to su opet obrasci, modeli koje smo povukli iz naših primarnih porodica. Ali to bi značilo da mi treba tu situaciju, to jest izbor, to jest tog partnera da izanaliziramo potpuno racionalno, što ne možemo ukoliko smo zaljubljeni. Pa zaljubljenost ima svoj rok trajanja. Koliko traje? Nešto 2,5 godine, ali tako? 2 do 6 meseci, to onda sad postaje, odnosno inicijalno opčinjenost je možda bolja reč,
koja se dešava u prvih nekoliko meseci i koja je isključivo negde bazirana na feromonskom nivou, uopšte nivou hormona i tako dalje i uopšte ovih pređašnjih kriterijuma. Ali potom, znači, mi svi negde podsvesno racionalizujemo i vi verovatno kad ste bili mladi, kad ste razmišljali... Ja sam još uvek mlada. Da, izvinjavam se. Ali zamišljali ste kako će izgledati taj vaš princ na belom konju. Pre nego što ste ga i upoznali. Znači, opet govorimo o nekom racionalnom pristupu. Šta bi oprostila, šta ne bi. Šta bi trpela, šta ne bi i tako dalje. Tu dolazimo do toga da žene imaju visoke kriterijume i da sad pred muškarce su stavljeni neki posebni zahtevi, poželjan sadašnji muškarac, treba da bude solventan, uspešan, da ima dobru karijeru, da dobro izgleda, da se bavi sportom, da bude harizmatičan i šarmantan. I to žele generalno sve žene, bez obzira na to da li su one isto tako profesionalno ostvarene, na kom su nivou obrazovanja, kako izgledaju, jer jako je bitno, rekli ste i sami, kada su muškarci u pitanju kako žena izgleda, koliko vode računa o sebi, koliko su ta očekivanja nerealna kada su u pitanju žene? Pa, negde, opet se mi vraćamo na one naše stare teme, da poremećaj sistema vrednosti u našem društvu i da mi, u stvari, generalno robujemo tim normama koje nam se nameću, odnosno da muškarci, mislim, ovo je jedan što ste naveli upravo... Stereotip. Pa ne, ne, to je jedan fantastičan kriterijum. Svako od nas hoće takvog partnera, da li muško ili žensko. I da me voli, mislim, to ste zaboravili da navedete. Da, o tome se ne razmišlja jer se podrazumeva da će neko takav voleti ženu. Bilo kako. Dakle, možemo da kažemo da mladi ljudi slede primere koje im se predstavljaju kao uspešni. Opet, dolazimo i do reality programa gde je, ne znam, za određenu populaciju, nećemo da se gađamo ciframa, za određenu populaciju to je izrazit uspeh. I sad, da li bi vi prihvatili partnera, na primjer, kome je cilj da bude u zadruzi, da bude poznat i da, ne znam, godinu dana živi od ostataka te neke, nazovi, slavi? Ne, dobro, to je strašno. I onda i uopšte ekonomske relacije uopšte u državi uslovljavaju, to ja volim i da se šalim, vi ne... Kod nas imam utisak da su žene najoskudnije obučene kod nas u Bugarskoj i Ukrajini. Rumuni. Rumuni, da. Gde imate upravo ovako orijentisan materijalno zavisnički odnos između žene i muškarca. Razumete da nisu ujednačene ni ta primanja. Ne kažem ja da su i u Nemačkoj i Švajcarskoj, mislim, ok, žene menadžer možda ima 80.000 eura, muškarac menadžer će u tom slučaju na isti poziciji imati 100.000 eura. Ne radi se samo o oskudnom oblačenju, radi se generalno o neukusnom oblačenju i oblačenju koje nije primereno, recimo, trenutku u danu, jer mi ovde u Beogradu, recimo, u Novom Sadu je to malo manje zastupljeno, ali u Beogradu možemo da vidimo ženu potpuno doterenu sa jakom šminkom, sa frizurom u štiklama, gde u Evropi to u danu ne možemo vidjeti. U Americi nigde to nećete vidjeti. Ili ako vidimo, to je neko ko je iz Srbije. Pa, jednostavno, odmah vam se nameće zaključak da u stvari to je jedino šta ta neka osoba ima da ponudi. I to je njen suštinski posao i to je relacija koju uspostavlja i taj muškarac i ta žena. Znači, čisto jedan manje više animalni nivo. Ali rekli ste da je muškarcima najbitniji taj prosto vizuelni moment. Jesu li onda krive žene što se doteraju? Prilikom seksualnog uzbuđenja. Znači, to je jedan mehanizam i on najčešće podrazumeva sam čin seksualni, ali uopšte prilikom samog seksualnog uzbuđenja, a i muškarac razmišlja i van te seksualnosti. Koliko? Pa, zavisnosti od njegovog libida. A to je jedna pojedinačna stvar. Ali koliko? Šta je recimo muškarcima bitno kada biraju ženu za partnerku i u kojim slučajevima oni prave razlike? Ovo će biti ozbiljno, ovo će biti neozbiljno? Pa naveo sam, i dalje opstojavaju ona tri kriterijuma kojima smo razgovarali, da ih ponovim, znači negde da imate utisak da će 10 godina seksualno da vas privlači, da ste ponosni na tog partnera. Ali to ne može niko znati šta će biti ni za godinu dana, kamo ni za 10. Pa ne, i zato je ograničeno na 10 godina, do 10 godina. Zato je do 10 godina govorimo za uopšte tu seksualnu atrakciju. A ovo je dalje kriterijum i da ste ponosni na partnere. Generalno, partnerski odnosi evoluiraju. Jako je važno da imate partnera koji će u jednom određenom periodu vas malo da povuče, pa ćete vi onda njega da povučete. Znači, podrška je bitna. Tako je, pa naravno. I da tu postoji jedna dinamika i jedna određena interakcija između partnera. Mislim da je možda poštovanjem najvažniji partnerski, međupartnerski
Ali poštovanje se jako brzo naruši ukoliko dođe do te neke vanbračne afere, dolazi do izdaje, dolazi prosto de facto do toga da partner koji je to uradio ne poštuje drugog. Afere, naravno, najčešće kvalifikujemo kao uzročnike prekida bračnih zajednica. Najčešće. Budući. Ali često se i prevazilaze. Tako je, postoji partneri koji prevazilaze. To je opet, jer generalno vi to je izrazito dinamičan i interaktivan odnos između muškarca i žene. Bez obzira na kom u kom domenu funkcionisanja govorimo, da li profesionalno, socijalno, znate, određeni partneri mogu super seksualno da funkcionišu, međutim, kada izađu u grad ili gde god dolazi do narušavanja tih odnosa. I šta onda pobeđuje? Pa, poštovanje. Znači, racionalan taj nivo održava veze. Racionalan nivo, a ukoliko je taj seksualni moment slab ili loš, a ima poštovanja, ima nekog druženja, ima prijateljstva. Postoje različiti načini da se prevaziđu te, da kažemo, seksualne poteškoće, ali zato je, ja mislim, i po našem zakonu minimalan verenički staž 6 meseci, što se kaže da se, jel, isproba i taj aspekt partnerskog funkcionisanja. Znači, jednostavno vide, ali postoje način da se prevaziđe, postoje, mislim, i kod nas i bračni terapeuti, postoje seks terapija i tako dalje. Ali ako si izgubila ta privlačnost primarna između partnera, onda definitivno ne postoji način. Pa, ukoliko se izgubila ta esencijalna privlačnost, pa se nadoveže i poštovanje. E sad, u tom trenutku vas nadovezuju takozvani zajednički životni projekti, to su najčešće deca. I onda zato imate takozvane beseksualne brakove, aseksualne brakove. Koliko je to loše? Koliko su tu ljudi nezadovoljni u takvim bračnim zajednicama? Pa ja bih rekao izrazito i negde kroz moju ličnu karijeru i uopšte rad sa ljudima koja sad već je oko 20 godina, što sam stariji se više shvatam koliko je taj psihoseksualni u početku razvoj, kada imamo 14, 15, 16 godine, i uopšte psihoseksualni način funkcionisanja izrazito važan. On energizuje uopšte ličnost. Do toga dolazimo i razgovaramo o tome kako da veza opstane kada do nje dođe. Međutim, mi ovde imamo sve veći broj samaca i ljudi koji ne mogu uopšte ni da stupe u te partnerske odnose. I muškarci imaju probleme i oni su usamljeni, ali i žene. Zbog čega? Pa opet negde moj lični doživljaj, mislim, ima i lepe pacijente i lepe pacijentkinje, pa razmišljam nekad da ih spojim, jel, u čekaonici. Međutim, negde imam utisak da prvo su muškarci izrazito obeshrabreni tom idejom da oni moraju da pruže toj partnerki ne znam kakve letovanja, ne znam kakve izlaske, jer i uopšte ne znam kakav standard i stil života. Koji se očekuje? Koji se, generalno, eto, vi ste žena, jel, pa očekujete. Ja znam kakva su ženska očekivanja. Pa već ima ste u pravu, mislim, svi bi mi prinčeve neke, i princeze. Uglavnom, dakle, negde moj lični doživlje je da su muškarci izrazito obeshrabreni i nepoverljivi prema ženama. Ali obeshrabreni su i oni koji imaju i kapaciteta i sredstava da ženi to pruže. Za njih bih rekao da su oni, da im ne veruju. Da su skeptični. Da su nepoverljivi, u stvari. Da oni jednostavno, aha, koliko će to trajati, da li ona mene voli zbog novca, da li me voli zbog ovih kapaciteta i tako dalje. I onda štiteći se, mladi ljudi ulaze u izrazito površne odnose. Sa druge strane, isto imam neke stvarno predivne moje pacijentkinje koje su i obrazovane, i emancipovane, i dobro izglede, i trude se, što se kaže, bavi se sportom, i vode računa o sebi, kojima, na primjer, niko ni ne priđe u izlasku. Što za mene nezamislivo. Dobro, mi znamo da u Novom Sadu niko nikome ne prilazi. Pa. Ali, zbog čega? Da li, kakve to veze ima sad sa energijom, recimo? Lepota nije jedino što je bitno. Bitno je da se energije ljudi poklope, ali tako, partnera. Tako je. Na tom hormonskom nivou, pa onda na nivou harizme, šarma. Tako, inicijalno da vam neko privuče pažnju. Razumite, da vam neko postane zanimljiv sad iz nekog x, od XY, mislim ne baš XY, od ovih razloga što smo naveli, da jelo vam bude atraktivan na taj način. I samo stupanje u interakciju, mislim, znate kako, mi imamo neverovatne, ajde razgovarajući o ovoj emisiji, o kulturološke razlike. I uopšte od same seksualnosti pa do, ne znam, partnerskih odnosa, šta je kao dominantan kriterijum, recimo, u američkoj kulturi, konkretno evropskoj. Sad, recimo, vama je statistika da između 20. i 30. godine prosječan Amerikanac ima toliko procentualno seksualnih partnera na godišnjem nivou koliko u, recimo, Srbiji, u konzervativnim zemljama imaju do ulaska u bračnu zajednicu. Koliko je to?
Pa, sad, 10, 15, 20. Negde zvanične statistike, koliko, ajde, meni poznato, za Srbiju govorim da je otprilike žene da imaju 6 partnera pre, sad govorimo o seksualnim partnerima, do ulaska u braka muškarci su oko 9, navodno. Ne možemo verovati nikome. A da li se to pitanje još uvek postavlja? Pa, pretpostavljam. Mislim, muškarci postavljaju žene, to pretpostavljam da ne pitaju nikad nikog. Pa, to bi napravio, kako se zove, paralelu sa mlađim pacijentima koji tek ulaze u svet seksualnosti i onda nijedna, hajde ne kažem adolescentkinja, ali punoletna, mlađa punoletkinja, nema... To je 16 godina, ali tako? 18. 18. Jer suštinski, po našem zakonu, seksualni odnos je zabranjen do 18. godine. I ovo je zakonski. Gde naši, kako se zove, mlade adolescentkinje u ovom uzrastu nemaju seksualne odnose, a svi mlade adolescenti imaju. Znači, suština je ko koga tu u stvari laže. Dok negde, eto, da se vratimo na ovu priču o američkoj kulturi, gde jednostavno imaju, kako bih rekao, više mogućnosti, seksualnost je dosta liberalnija. Razumete, mi, žene pogotovo, dobijaju etiketu da je promiskuitetna, da je ovakva ili onakva, ukoliko, ne znam, ima 3-4 partnera različite godišnje, pa neki niz, dok ne uđu neku stabilnu, ozbiljniju vezu. Po meni, ja sam lično stava, i to mojim pacijentima govorim, pa čak i kad probaš patike, probaš jedne patike, probaš druge patike, jedan kalup ti, da li ti odgovara više Adidas, Nike i tako dalje. A dobro, da li muškarci mogu da pobegnu od tog nekog arhetipskog i praiskonskog u sebi, da prosto žele partnerku koja nije promiskuitetna, koja nije imala partnera, možda ili ih imala jako malo. Znate kako, mi muškarci, muškarci sa ovog podneblja imaju ideju da ukoliko ih žena slepo sledi, da će lakše rukovoditi sa njom. Manipulisati. Tako je. Rukovoditi. Nema čak tu nije, to je otvorena manipulacija. I to je, a sećate se onog, ne znam, moja pravoslavna svadba gde je dobar primer istaknuo da je žena vrat muškarca, da ona usmerava tu glavu gde će onda gleda, misli. Tako da, generalno, muško-ženske odnose su izrazito kompleksni. Gde čak i, ajde, mi govorimo danas o seksualnosti i uopšte to je, seksualnost je na kraju krajeva jedna intenzivna emocionalna razmena. Da li ima te emocionalne razmene van tog seksualnog odnosa? Mi smo svedoci odnosa koji su čak i višegodišnji, koji traju i po 5-10 godina, gde partneri nisu razmenili neke tople reči, gde se nije izgovorilo volim te, gde nema zagrljaja. Pa ja sumnjam u to, u ovu tezu. Znate kako imate i ono, što se kaže, švalersko pravilo, sve iznad 3 seksa je veze. Jer uvek jedna od strana počinje da razvija neko očekivanje. I uglavnom žena. Ne mora da znači. Ne mora da znači. Koliki je problem u tim očekivanjima? Pa ima jedna sledeća izreka, svako očekivanje je luksuz. Znači ne treba imati prosto nikakvo očekivanje i biti spontan u tom nekom odnosu pa u šta se razvije. Jedini put do sreće je da ste autentični u svakoj sekundi. Znate, život je plus minus 2-3 sata. Mi ne gledamo nešto... nas emotivno ne može da uzurpira, sem u retkim situacijama, govorimo o zrelim osobama, znači negde posle 30. godine, vas emocionalno ne može ništa da uzurpira, sem ukoliko nije neki izrazito snažan stresor i da on se tako projektuje u vaših plus minus 2-3 sata. Ali ima puno problema kada je u pitanju ljubav, nisu to samo neki problemi kada su u pitanju deca, kada je bolest i žene i muškarci znaju jako da propate ukoliko se prekine neki odnos koji je za njih bio bitan. Pa naravno, kako da ne. E sad tu opet govorimo o toj konotaciji, kakav epitet daju tim odnosima i tim vezama i konačno se vraćamo na očekivanja, razumete? Neko ima veće očekivanje, neko ima manje očekivanje. Ali žene uvek imaju neko očekivanje, ukoliko je došlo... Pa ja mislim da je to stereotip. Mislim, mi sad govorimo, vidite, ja se potpuno... Makar zbog sujete, makar zbog ega. Ajde. Ali dobro i muškarci isto tako. Da. Pa ne, ukoliko dođu do nekog odnosa, makar i do flerta, žene uvek očekuju neki poziv, neki nastavak. Očekuju muškarci. Očekuju, ali muškarci ne očekuju... Svi smo mi ljudi. Ali opet imamo to da muškarci pozivaju žene, da se čeka njihova poruka, njihov poziv. To je stvar etnoloških nauka i kulture.
Razumete, nije to uobičajeno, kako se zove, ne znam, na primjer, u nekim afričkim plemenima gde zavođanje ima potpuno drugačiji oblik. A dobro, kako sad treba da izgleda ovde knjiški jedno zavođenje? Knjiški, istorijski ili knjiški, kako bih rekao, vama u Severnoj Evropi je potpuno normalno da vama dođe neka osoba i da vas pita da li želite da imate seks sa mnom, na primjer. Mislim da neke zemlje sad upravo zbog zloupotrebe zakona o seksualnom nasilju uvode da partneri potpisuju papir, dokument, i to nisam sad siguran, ali reč je o ovim nordijskim zemljama, gde potpisuju dokument da neko ulazi u seksualni odnos. Što ima smisla na kraju krajeva? Potpuno liberalizuje uopšte tu interakciju, da li onako je to u redu, da neko nekog pita da želi da ima seks. Isto tako i žene su mnogo liberalnije. Ako kod nas, obzirom na količinu tih vanbračnih afera, niko ne bi želeo baš da ima crno na belo i da potpiše nešto tog tipa. Pa, svako treba da vodi računa o tome šta potpisuje, mislim. Ali s druge strane, da se vratimo na priču, dakle, koliko je realno to da žena priđe, da traži tako nešto i koliko je se na kraju krajeva to, kako to muškarci shvataju? Pa ovako, opet govorim o nekom moje ličnoj interpretaciji, mom ličnom doživlju. Prvo, ja podržavam takve bratske ponašanje, jer oni predstavljaju upravo deo te emancipacije žena. Ta ženska inicijativa. Tako je. Meni kao nekom muškarcu koji sebi mogu da doživim kao ostvarenog, je prvo takva žena mnogo veći izazov. Razumete? I uopšte svima je interesantnije. Ali onda nema potrebe da je on osvaja, nema potrebe da se dokazuje uskraćenje za taj deo. Vama, ne mogu ja vama da se dopadnem ako se pre toga vi meni niste dopali. Ako ne počne interakcija. Kako? Imamo toliko neuzvraćenih ljubavi gde se neko nekome dopada, a neko ne dopada. Ali tu ni ne dođe ni do kakve posledice. Ne dođe do seksa, ne dođe do veze i ne znam ja čega. Nekada i dođe. Pa... Ono što se kaže... U nedostatku drugog nekog izbora. To su sad opet različiti razlozi koji dovode do toga. E, sada, zašto su sada imamo toliko, dakle, rekli smo samac i muškarac i žena, rekli smo da muškarci su jako beshrabreni, ali s druge strane su i nesigurni. A šta je sa ženama? Pa žene su usamljene. Usamljene su i onda traže partnera, zašto ga ne nalaze? Pa, znate kako, negde doživlja je prvo i žene, opet idemo da ponovimo sad, jel sve. Svi mi krenemo, ajde kažemo, negde romantično od iskrice, neke varnice. Neko nam se dopao iz nekog određenog razloga. I sad od te osobe ja projektujem očekivanja, lupa vi sad od, ne znam, od neke osobe da projektuju da vas pozove, izvede, ajde da malo što se kaže se produbi ta interakcija. Dobro, to je nešto normalno, tako to je upoznavanje. Tako je. E sad, takve stvari se ne dešavaju zato što su upravo poremećeni standardi i očekivanja. Šta očekuju žene od muškaraca, šta muškarci očekuju od žene i sa druge strane kako muškarci, šta muškarci očekuju, šta žene očekuju od njih, i žene, šta misle, kako treba da izgledaju. Ajde čujemo šta muškarci očekuju od žena, to nismo nikad čuli. Pa nisam ja ovde kao predstavnik nekog udruženja nesretnih muškaraca. Dobro, ali razgovarate sa... Ali generalno, ne, ajde ovako, pa naravno, ali generalno standardi lepote su dinamični. Znate, sad se daje, insistira na, da kažemo, malo voluminoznijim ženama, a taj standard lepote nije bio takav pre 15-20 godina. To znači da sve pršti, usne i grudi, kosa. Kako, Amerikanci imaju one curvy, zaobljeno onako da su, to je jedan standard lepote koji sad dominira. Žene brže bolje, jer je to manje više easy way, lakša varijanta, pristupaju tom nekom novom standardu lepote. Isto tako muškarci pristupaju novom standardu muškarca, što kažete, ono, tašna, mašna i BMW, na primjer, i oni sebe, i onda se i oni projektuju, na primjer, na tim mestima gde se interakcija dešava, a to su izlasci, i onda se oni projektuju tako kao uspešni, a ova koja je ugradila, ne znam, ogromne grudi, i ona se projektuje kao uspešni, najčešće tu dolazi do interakcije. A ovi drugi? Gde se oni projektuju? Jeftinije karte. Društvene mreže su sa druge strane mnogo lakše omogućile, znatno lakšu komunikaciju na taj način. I onda oni ne nastupaju u tom prvom planu. I negde imam utisak lični da prvo uopšte interakcija je postala znatno skrivenija putem društvenih mreža heteroseksualna interakcija. I gde ljudi negde svoje alter
egoe, pa neke druge ličnosti ovaj projektu i da su mnogo slobodniji jedan i drugi pol i oni postaju, da kažemo, taj rezervoar ovaj, i na kraju krajeva seksualne ovaj, interakcije. Dobro, to nekada rezultira i brakom, znamo da preko društvenih, pa kada se to prenese u realni život, to... Pa trebalo bi, mislim, nadam se da ovaj, ali opet, jako magle sliku ove društvene mreže i uopšte Dobro, ono posluži samo kao sredstvo za upoznavanje često ili za neki taj prvi moment. Tako, pa u suštini da, jer znate kako vidite, vi sad zapratite 100 muškaraca. Verovatnoća je da će vam se tih 100 muškaraca 10 dopasti. I obrnuto, mislim, govorimo za žene. I ako krenete da stupate u interakciju sa 10 muškaraca ili 10 žena, vama se povećava prvo od, da kažemo, vanbračnih aktivnosti, pa ako ste slobodni, da vam se povećava broj, ne znam, uopšte, pa da ne pominjemo aplikacije koje su isključivo namenjene u poznavanju... Kao što je Tinder, ali Tinder, tako? Tinder, različitih ima aplikacija, kako se zove, jednostavno oni uopšte olakšavaju tu interakciju. Malo, ipak liberalizuju muško-ženske odnose. A koliko je problem sa te podeljene pažnje, evo, to taj neki razgovor sa deset... Čekaj, izvinite, sad mi je asocijacija bila što i dalje, rekao sam, znači, negde se liberalizuju, i dalje se liberalizuju odnosi i generalno sam seksualni čin doživljava određenu evoluciju, gde ja mogu da kažem da imam jako puno mladih pacijenata sa erektivnom disfunkcijom, da sa 20 godina, 21. drugom godinom uzimaju sredstva za podizanje, unapređenje erekcije, održanje, kontinuacije i tako dalje. Šta je u srži tog problema? Pa negde, opet po istraživanjima, je iza toga stoji porno industrija koja je svugde manje više oko nas i koja nameće sa sobom određene standarde u smislu da, znači, ta žena izgleda kako izgleda, da radi to što radi, da opet s druge strane muškarac izgleda kako izgleda i ima takav i takav polni organ. Koji, ne znam, koliko sad... Dobro, tu porno industriju smo imali, mislim, imamo je od uvijek. Ne, u ovoj meri nije bilo. Niti, mislim, vama je, recimo, po istraživanjima 2008. porno industrija Los Angeles i, mislim, Floride zaradila više od hollywoodske industrije. 2008. Koliki je problem taj što se sada toliko brzo živi, što nema ni nekog dugog udvaranja, što imate podeljene pažnje, da recimo i muškarci i žene su u nekim pričama sa više partnera, dakle, da li je to flert, samo da li su to dogovori za viđanja, ili su to i seksualni odnosi, koliko prosto ni muškarci ni žene ne mogu da se posvete jednoj osobi, da se fokusiraju na nju. To je sad, znate kako, pitanje poligamije. Mislim, koliko je sad opet meni poznato, mi smo dobili ime Homo sapiens. Jedina sličnost naša sa tim majmunima, tom vrstom majmuna, je što su oni monogamni. Razumete, to je jedina naša sličnost. Sad to je pitanje da li je realno da se očekuje da jedan partner seksualno opšti sa jednom partnerkom do kraja života. To je sad pitanje realnosti. Znači, imamo liberalizaciju na svakom mogućem nivou, imamo brzinu protoka informacija, znači u smislu ja lako stupim u kontakt s osobom koja mi se dopadne, dalje prvo izguglam, pronađem je u nekoj društvenoj mreži i ponudim to što imam da ih ponudim. Ona prihvati ili odbije, znate. Koliko se tako sada otvoreno razgovara i direktno? Pa ja mislim da smo prošli taj period, ono, negde da kažemo, elektronskog romantičnog udvaranja. Znači, to se vrlo brzo stupa u uopšte bilo kakvu interakciju. E, sada, žene su bombardovane tim nekim banalnim sadržajima, kako da osvojite muškarca u 5 koraka, budite zavodljivi, budite ovakvi, budite onakvi, koliko i žene sada za tim posežu, za tim instrumentima. I nekada upali, nekad ne upali, da li je moguće da su muškarci tako jednostavna bića i da postoji, recimo, neki vid ponašanja koji se može primeniti? Pa, inicijalno, da. Svi smo mi, ja volim da ja sam završio prirodno matematičku gimnaziju i ušao sam u društvene nauke, gde iz lične potrebe, prvenstveno da bi što bolje pamtio, sam pravio neke sobstvene lične algoritme, koje sam na kraju ispostavio da nisu moji lični, nego da su to određene klasifikacije i tako dalje. Znači da postoji maltene za
svaki obrazac ljudskog ponašanja, prvo klasifikacija, a potom i etiologija, odnosno način i nastanak tog ponašanja. Tako da, opet mi ovde govorimo i o inicijalnim fazama, što kažete, kako da dođete do idealnog muškarca u 5 koraka. Mislim, pa onda ćete u sledećem serijalu, u praktične žene, ne znam, dobiti kako da zadržite idealnog muškarca ili kako da osvojite novog muškarca. Tako da negde ljudi koji se, mislim, meni lično smeta ta takozvana popularna psihologija, pogotovo ova koja ima nameru i za mene pretenciozna očekivanja, da ima tu self-help, samopomagajuću osovinu. I onda, u stvari, vi sad u ovim, da kažemo, magazinima i uopšte, kako bih rekao, imate ta saznanja iz popularne psihologije o kojoj su jednostavno određeni tržište. Ako vi sad imate tržište žena, neudatih, naravno da će one kupovati magazine kako u 5 tačaka do... Ali to je svuda na internetu, to je na svim klikovima, kako da povratite voljenu osobu, kako da trči. Vas rukovodi Google, razumete, vama Google vas usmerava, znači na Google je najopasniji, mislim, uopšte tim algoritmima, ima izreka, kaže, uvek nađeš ono što tražiš. Ne, Google nudi kao ono što treba, ali nudi se svima, kao što izlazi zadruga, kao što izlaze reality programi. Mene zadruga ne izlazi, na primjer. Znate, meni izlaze, ne znam, teniski rekete za trenutno ovde, ali... Evo, ja nisam gledala zadrugu, niti ni jedan reality, ona izlazi, to izlazi sa svih strana. Pa dobro, ajde sad da analiziramo Google Analytics, vjerovatno zato što imate puno emisija, bavite se ovom profesijom i da je to jedan, ajde, od ključeva. Ali negde mislim da, znate kako, mi svi treba da se orijentišemo prilikom izbora partnera, ljubavnika, koga god, da se orijentišemo spram toga što mi zaista u ovom trenutku želimo, što će nas zaista u ovom trenutku da učini srećnim. Sve ostalo je lažno. Da li treba tako direktno i nastupiti i otvoreno razgovarati, jer sve manje muškaraca i žena poseže za tim sredstvom iskrenosti i reći ja želim to, to, to je od tebe, može li tako ili ne može, ili ići polako, lagano. Žene se često optužuju da idu tim, da se vode tim manipulativnim metodama, da nešto kalkulišu, pa balansiraju, pa ćute, pa se malo naljute, pa onda budu dobre. Generalno, žene su, mislim sad gruba reč, da se manipulativnije biće, ne u tom negativnom kontekstu, nego jednostavno su biće koje prvo mnogo bolje kontrolišu svoje emocije. Znači, te takozvane kontrolne instance ličnosti, tvrdim odgovorno da su kod žena kvalitetnije. Da li su nastale, da li su te razlike nastale vaspitanjem, jer kako bih rekao, sve mlade žene se uče za početak da budu princeze. Sve imaju roze, jel, one haljine i nose krunice. Princeza može se ponašati ovako, ne može se ponašati onako. Dok dečaci, jel, ove su mnogo češće i gledano kroz život rukovođeni impulsom. Gde žene, i negde, ja mislim da je to osnovni mehanizam koji stoji u većem životnom veku žena nego muškarac. I kod nas je to vrlo, vrlo zastupljeno. I velike su razlike. Žene prosto duže žive. Što su pametnije, mislim, u tom nekom emocionalnom smislu. Znači, nije to reč... A zašto mi onda stalno vidimo žene koje plaču, žene koje pate? Mi retko kad vidimo muškarca koji pati. Vidite, to je negde, kako bih rekao, mehanizam u službi, da kažemo, te opšte manipulativnosti. I to je jedan generalno protektivni mehanizam za žene. Žene ima, ja mislim, jedno 200 tipova suza. Razumete? I protektivan mehanizam u fizičkom smislu. Sad se ovde već dotičemo nasilja. Razumete? I to je jedan mehanizam da ona reterira, potpunosti se povlači, pušta koju suzu, znači ne ono kao suzu, ostavio me suzu, ne tu, nego uopšte suze kao izraz ponašanja, kao posledica ponašanja, u često slučaju imaju protektivnu funkciju. Nije mi dobro, treba mi pomoć. Kao poziv za pomoć, da. Tako je, kod muškaraca je to kulturološki nije prihvaćeno i tako dalje, tako dalje. Oni, ja mislim, se pola života uče da ne plaču, aj, plakati za si dečak jer si muškarac, ovam, onam i tako dalje. I niste završili, dakle, što se tiče manipulacije kod žena? U tom nekom smislu. E sad, žene su mnogo veštije u socijalnim interakcijama. Neću zaboraviti, ja prvi put sam žensku svađu video kod mene na 2. godini fakulteta, gde sam ja davno, jel, gde sam prisustvovao tome salvi uvreda koje je jedna žena drugoj rekla i da je to trajalo 20 minuta.
da posle tih 20, tad nije bilo, da kažemo, legitimnog nasilja po televizijama, pa da se žene tuku, tad se žene nisu tukle. Ovi pre, ne znam, 30 godina, ili ekstremno retko, gde sam ja shvatio, bio sam potpuno u šoku bio i onda sam shvatio, mislim, muškarci bi se oko trećeg minuta odavno potukli. Da dozvole sebi da na taj način verbalno budu agresivni, odnosno ponize neku drugu osobu. Dobro, oni nemaju tog mentalnog kapaciteta da se svađaju tako dugo. Ne mentalnog, nego kontrole i impulsa i verbalnog i manje značaj daju određenim uvredama. Znate, kod muškaraca se insistira na vrednostima kao što je ponos, kao što je obraz, bar po meni pravim muškarcima. Ti ne smeš, ti moraš da imaš svoj obraz, ne smeš da lažeš, ne smeš da muljaš, da petljaš, moraš da imaš svoje ja, znate. Pa svašta, onda muškarci tako često se služi lažima i... Oni to ne doživljavaju kao stvar ponosa. Mislite, konkretno lažima prilikom određene prevare, mislim. Znate kako, to je isto jako važno da iz te cele te priče, kad se čovjek... Ja verujem da određeni procenat vanbračnih veza, avantura, afera, avantura je nešto kratkotrajno, afera je nešto dugotrajno, da je to prosto zades određenog momenta, što se kaže, prilika često čini lopova. Znate, neko možda nešto ne bi ni uradio da se nije desila neki splet okolnosti koji će stvoriti takav ambijent da se tako nešto i desi. Tako da i često mogu i vama da se desi zaljubljenost, izrazite velike emocije gde vam racio prevlada, pa ne znam, partneri ostaju određenim bračnim zajednicama zbog dece. Pogotovo, recimo, to vam je kod muškaraca čest model, da oni ostaju nezadovoljni određenoj bračnoj zajednici, recimo nezadovoljni jer nisu, recimo, da kažemo, seksualno ispunjeni, da bi svaki dan se budili sa decom, jer svi naši zakoni po defaultu i u većini i najčešće... Ali oni ne ostavljaju svoje ljubavnice, nego se odlučuju za oba modela. Za koja oba modela? Pa, za ostanak u braku i ostanak u aferi. Pa i izlazi. Znate, afera ne može dugo da traje. I one kada bivaju, mislim, gruba mi je reč provaljene, one kada bivaju proniknute, vrlo često to podsvest odradi. Znate, ostavi. I najčešće, što se kaže, i muškarci i žene padaju preko mobilnih telefona. Dobro, da, zato u stvari, evo, došli smo do zaključka zašto pre nije bilo toliko razvoda brakova, nije bilo smart telefona i nije bilo interneta. Sigurno se ti procesi ubrzali, postali očistali, različite standardi zadovoljstva, različite norme, izloženost seksualnim impulsima, govorimo, znači, muškarci su, jel, vizualno provocirani. Vi gde god da se okrenete, ta negde seksualnosti naznače, jer odavno su još 50-ih, kad je sa pojavom televizije, su istraživanje marketinška pokazala sex sells. Razumete, neki određeni proizvod, da li je pasulj, deterđent, ukoliko postoji neka zgodna ženska u tom kadru sa ovim milionima trgovima. Prodaje proizvod. Mnogo češće se prodaje. I nismo završili tu priču oko žene i manipulacije. Da li je bolje, ne, nikako, stalno nekako skrećemo s teme. Pa, generalno, žene su naučene, opet manipulacija je grub termin, žene su od malena naučene da više komuniciraju o svojim problemima. I to je osnova, ja opet kažem, nije to manipulacija, svi smo mi manipulanti. Dobro, ali ne da pričaju direktno, nego da pričaju iz okola, pa... Ne određeno je toj problematici, nego svaki svoj životni problem da rešavaju. Žene mnogo lakše iznose. Žene su generalno među ženama iskrenije. I žene su vremenom naučile da mnogo bolje korespondiraju sa informacijama koje eventualno mogu emocionalno da ih povrede. Što znači šta? Veštije su. Mogu jasnije da iskažu to što žele. I da iskažu i da im se kroz život im se desilo. Znate kako vi kod dečaka imate da se dečaci 10, 11, 12 godina posvađaju zato što, ne znam, mu je ovaj uzeo loptu, nije mu dodao oko igre određene aktivnosti. A recimo 10, 11, 12 godina kod devojčica vi već imate ozbiljna spletkarenja. I to govori o nekim našim razvojnim emocionalnim i uopšte razlikama u vidu mentalnog i socijalnog funkcionisanja. Te razlike se izjednačavaju s 22. 3. 4. godinom, kada i jedni i drugi dobijaju i inkorporiraju u sebe određene iskustva. Ali ako su razlike u tim godinama izjednačene, zašto onda mi danas pričamo o kulturološkim razlikama između muškaraca i žena? Model ponašanja koje se naučio. Kod žena, govorimo konkretno, nisu žene manipulativne, one su prosto veštije u negde, da kažemo, tim
interakcijama i razmena, emocionalnim razmenama. Dakle, većina toga je rezultat našeg pređašnjeg iskustva. Što znači šta? Da lepa žena koja je navikla, recimo, da joj muškarci prilaze, da dobija mušku pažnju, da joj sve ide glatko, će se ponašati kako? Će biti uspešnija ona možda u partnerskim odnosima, u pronalaženju partnera ili ne? Pa vidite, što se kaže, glumice, voditeljke, ne znam, imaju ih po statistikama češće seksualnih odnosa, prosto po defoltu te uloge podrazumevaju da su lepe i atraktivne. I uglavnom, jednostavno, taj opet vid interakcije određuje se na taj način. Prozivke neke, ali dobro zanimljivo. Ne, žena, lepa žena nije od juče lepa žena, da opet, znate, svaka lepa žena je navikla da je prilaze od verovatno 10. 12. 14. 16. kroz život i uopšte nalazi načina da izađe na kraj i sa tim, znate, nije lako nekog ni odbiti. Znate, nije ni to, da vas maraju i tako dalje, i tako dalje. A kada su muškarci lepi, kada su muškarci, jer u ranijem uzrastu je nama bitno da je dečkić lep, da je sladak i ostalo, da li on razvija neke svoje druge veštine ili ostaje samo lep? Jer često imamo i taj slučaj. Pa, nažalost, slično kao i kod lepih žena ili lepi muškarci, na kraju krajeva ostaje samo lepi muškarci. Da nema ničeg iza. Pri čemu u svakom partnerskom odnosu vi se jako lako naviknete na nekog lepog, da li muškarca, da li, što se kaže, lepu garnituru. I to nam onda postaje zanemarljivo i nebitno, ali tako? Pa pada u drugi plan, ali zato je negde, kako bih rekao, moderni standardni načini života, življenja, imaju za potrebu da vi obnavljate, što se kaže, da i lepo starite zajedno s tim partnerom. A to znači da svi bavite sportom, da se on bavi sportom, da ne znam, ako vam je standard taj važan, znate. Nismo još došli do odgovora na pitanje šta je muškarcima važno, to je nama ženama bitno, mi to nismo čuli nikad. Koliko je njima bitno da im žena bude statusni simbol i da imaju tu trophy wife, recimo? Pa, neodređenim muškarcima je to važno. To je jedino. Da li pobeđuje taj ili taj domaćinski oblik žene? Ne, mislim da kod nas ovde za izbor partnera predominira taj moment, ta neka projekcija našeg zajedničkog odnosa u nekoj narednih 10 godina. A u poređenju sa onim što sam vidio u svojoj kući. Jer mi iz sobstvenog straha od novih situacija i prilagođavanja govorimo o izrazito snažnim emocionalnim odnosima, jer vama je ljubav prema partneru druga, vezanost prava je prema deci, odnosno prema roditeljima, pre toga, ovo vam je druga. I mi svi jako vodimo računa da ne budemo povređeni, jer smo do sada u tom nekom, da kažem, stažu učenja heteroseksualnih odnosa sigurno bar jedno bili povređeni. I onda sprem toga, i onda tu projektujemo čak i te strahove i zato iz tog razloga, kako se zove, se vodi računa. E sad, ja mislim da moj neki, ajde da kažem, utisak, taj ideal, standard lepote, vrlo, i uopšte šta je ženama potrebno, jel u 5 koraka da dođu do nekog muškarca, zaista, za sada je nužno i da imaju profesiju, nezavisnost, jer nezavisnost žene će duže držati muškarca vezanog za nju, nego ta zavisnost. Zavisnost do sad, jer zavisnost je nenormalan odnos, neprirodan odnos. A većina brakova, da kažemo, u socioekonomskom, tranzitornom i kompromitovanim društvima je zasnovano na toj ekonomskoj zavisnosti. I zato mi ovde imamo taj jedan porast broja razvoda, nagli porast, jer to su brakovi koji su zasnovani posle 2000-ih, 2005, 2006, 2007 i tako dalje, gde smo mi materijalno bili mnogo u gori situaciji nego danas. Bitno je da pred kraj sad pošaljemo tu poruku kada je u pitanju tih 5 koraka i ostalo i kada smo rekli da li postoji neko ponašanje, neki vid ponašanja koje mi možemo da osvojimo i da zadržimo osobu do koje nam je stalo. Kada govorimo o tome, ne mislim na to, svaka osoba može da se zadrži ukoliko nema nekog otpora, ukoliko izbegavamo svađu, ukoliko izbegavamo raspravu, ostaćemo za uvek u nekom odnosu, ako se ne bunimo ni oko čega. Koliko je bitno ono što ste rekli, da budemo autentični, da izražavamo svoje želje, jasno i da ne odstupamo od toga. Vidite, upravo je to osnova, znači ta neka iskrenost. Jer vidite, vi možete da molite, kumite tog nekog partnera da ostane sa vama. To je jedan mazohizam.
i mi imamo često u primjerima iz prakse da žene ili muškarci ostaju određene vezama isključivo iz tih poriva. I sažaljenja. Iako vi niste, tako je. Pa i da li sažaljenja, ovaj ostaje zbog sažaljenja, ovaj ostaje iz te neke patnje i zavisnosti, straha od novog, straha od promene, šta meni ovo donosi, kako promene. Straha od samoće na kraju krajeva. Na kraju krajeva straha od samoće. Ali ako ste vi iskreni i pošteni, prvo prema sebi, potom i prema tom drugom partneru, vi kako se zove, imate jednu zdravu osnovu za... A koliko nas zapravo zna, kažete, da budemo iskreni prema sebi, o koliko smo mi osvešćeni, koji procenat sad ljudi zna tačno šta želi, šta ne želi, da postavi jasnu granicu? Pa, opet govorimo sad o zreloj ličnosti. Znači, svaka zrela ličnost bi trebalo da zna i u svakom aspektu sobstvenog ponašanja, gde se nalazi, šta je ono, šta je njemu potrebno. Da od samog seksualnog smisla, šta je to što ga privlači, šta je to kako on želi da se njegova partnerka ponaša u društvu, to je sekund, to je sledeći sad već nivo ponašanja, odnosno sledeći po značajnosti, nivo procene partnera u smislu i zadržanja. Mislim, vama sve može da odgovara. E sad, vaš partner nije ono sociobilno biće, neće nigde biti s vama, na primjer. Eto, jedan primjer. Ili vas je sramota kako se on ponaša u društvu. Ili vas je sramota kako se ponaša. Pa onda idemo kakav je odnos prema deci, prema starijim ljudima. I uopšte u svim domenima životnog funkcionisanja. Znači, krećemo mi zaista od te hemije, iskrica, varnica, potom seksualnosti. Seksualnost jeste vatrica koja održava taj neki dom toplim, jer opet ga treba doživljavati kao razmenu emocionalnu, znači veoma intenzivnu emocionalnu razmenu, to bi trebalo da bude seksualnost, i onda spram toga u svim ostalim domenima ponašanja. E sad, stepen korigibilnosti partnera jednog ili drugog ili oboje je isto mera koja direktno utiče na održanje nekog braka, kako u vremenskom, tako i u kvalitativnom smislu. I evo šta bi bila poruka za kraj? Da čujemo pet brzih, lakih koraka do uspešne veze. Do uspešne veze. Prvo, apsolutno treba biti iskren prema sebi, drugo prema partneru, jer znate kako, ne treba, ljudi često, mi smo izrazito opterećeni ovde prevarama. A vidite, ako je neko meni dobar, što se kaže, ako je neko dobar prema vama, nije ni važno šta on radi van toga. Ali ako ste vi iskreni prema tom partneru, prema samom sebi, iskreni prema njemu, vi ćete biti iskreni samo prema partneru koga poštujete. Ne razmišljate, ne opterećujete se budućnošću, ne opterećujete se određenim, ne znam, standardima uspešne veze koji su vrlo promenljivi i konačno ako vodite računa o svom psihofizičkom zdravlju, vi ste na putu do uspešne veze. Direktno. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Došli smo do kraja i ovog popodneva sa Tanjom. Nadam se da ste uživali i da ćete usvojiti neke od ovih saveta. Želim vam prijatan ostatak dana i svako dobro.